Evo ovako, za početak razgovora da vidimo kakva je trenutna situacija. Vi ste u Nišu, pa da pitamo za Niš, za red. Da. Upućeni ste trenutno situacije stanja pacijenata. Da, pa da vam kažem, ja isto imam informacije koju vi iz medija, i lokalna situacija u Nišu, znači ja sam izvršilac radova, ja sam s pacijentima, lečim pacijente i znači vidim da je gužva nenormala kao i u prethodnim pikovima epidemije, tako da i sad je to izuzetno. Stalno se nešto menjala organizacija, rani smo imali neke druge objekte, sad ispalo Niš je dobio bolnicu u Kruševicu, mislim. A to je organizacijom predstavlja jedan veliki problem. Saniteti su potrebni da se voze, jer ovde živi 200.000 ljudi, 300 ne u Kruševcu, mislim i okolini, i prema tome neophodno je da se ti pacijenti koji su vrlo često ugroženi, koji ne mogu ni 500 metara od nas do kliničkog centra da pređu, jer su tu se odjedare kvare vrlo brzo, znači pada saturacija, funkcija pluća, nevjerovatnom brzinom se kvari i ti ljudi nemaju vreme da odu ni do 500 metara, nekad je potrebno dok se i sanitet u sanitet bude previše da oni egzitiraju pri tome i da se strahovito muče, da ne pričamo o redovima koje oni čekaju, da dođe sanitet, hitna pomoć, da ih prebaci do Kruševca. Znači, to su neke organizacijone stvari koje su mi uočljive, odnosno na prethodnje talase, znači gužva neopisiva, ljudi su bolesni, nervozni, to je i prirodno, pogotovo ako moraju još i da čekaju previše. Tako su, inače o podacima saznam kao i vi iz medija, očigledno da je epidemija u jeku, da je opterećen zdravstveni sistem maksimalno, što je i logično. Imamo možda malo više sredstava za borbu, ali opet, znači, to je još uvek ne toliko, nemamo toliko savršene lekove ni sredstva da bi mogli da stavimo tu epidemiju ad acta i da se ta bolest leči lagano. A kako je stanje pacijenata na klinici? Pa gledajte, hospitalizuju se samo teški pacijenti. Znači, pacijenti kojima je neophodna kontinuirana substitucija kiseonika, nadoknada kiseonika. Znači, tako da su svi oni teški. Da ne pričamo o tome kako oni za čas mogu da se pokvare. Danas je na 5 litra, već popodne mu treba 15 litra, u toku noći se kvare i saturacija mu pada na, ne znam, 50-60%, traži hitno stavljanje ili na neinvazivnu ventilaciju ili na taj high flow aparat ili tako, to opet zahteva opremu. A svaka stepenica ta u praćenju tih težih pacijenata zahteva i više kadrova. Znači, neinvazivno traži i praćenje maske, da li pacijent dobro diše preko nje. Znači, to je isto mehanička ventilacija, mašina pomaže disanje pacijentu, čak morate i da ga sedirate, pri tome nije intubiran, nego ima silikonsku masku koja dihtuje dobro i prima tome pacijent sam inicira mašinu da mu ubaci vazduh u pluća i tako se poboljšava razmena gasova, pluća se bolje šire, smanjuje se disani rad pacijenta, znači on manje troši energiju, samim tim manje troši kiseonik koji mu i ovako nedostaje, tako znači postižu se neke stvari, ali to je sve, ja to stalno kažem, kupovina vremena, dobijanje na vremenu, da ta pluća krenu da se saniraju, da se to zapalenje koje postoje jako burno, gde je oštećena velika masa parenhima plućnog, znači tkiva, da stane to zapalenje i da počne oporavak tih pluća, da ona počne da funkcioniš. Znači, vi kupujete vreme, pomažete organizmu da izdrži čitavo to vreme sa manjkom kiseonika, sa viškom ugljendioksida, sa viškom metabolita i tako dalje i tako dalje. Znači, i to, znači, što je veća instanca, intubiran pacijent opet zahteva još više osoblje oko sebe, da se proverava tubus, dubina tubusa, pritisak u balončiću tubusa, onda monitoring tog pacijenta, da li je hipertenzivan, da li je dehidriran, da li je, jer on je apsolutno, znači onda u vašim rukama. Ekstrakorporalna membranska koju mi, na primjer, nemamo u kliničkom centru, imaju i u Novom Sadu, koliko znam, trenutno i radili su je više puta. Ona zahteva još više ljudi za jednog pacijenta koji će da budu vezani samo za jednog pacijenta i da ga prate i da, tako znači, da zahteva stručno osoblje, veliki broj. Teški pacijenti zahtevaju puno i pomoćnih radnika, sestara, znači medicinskih tehničara, lekara, tako da sve to prenapreže bilo koji zdravstveni sistem, pa i naši. A da li su sada, kažete, hospitalizovani samo teški pacijenti? Da li su, recimo, u odnosu na, da li su oni uglavnom nevakcinisani, vakcinisani, stariji, mlađi? Uglavnom, da vam kažem, ima vakcinisanih, to je činjenica.
Zato se i apelovalo, nisu zaštićeni potpuno vakcinisani ljudi. Ali svi su imali lakše, uglavnom, kliničke slike, svi su prošli, uslovno rečeno, da kažem, solidno, bez nekih težih sekvela, nisu došli do respiratora. Pao je, naravno, procena zaštite i Pfizera, pa će i bilo koje druge vakcine, ako mi dozvolimo, razvlačimo tu imunizaciju stanovništva i da, tako da virus dobija na vremenu da se stvaraju sojevi, nove sojevi koji su još rezistentniji. A najteže tako da, slike imaju nevakcinisani? Apsolutno. Mislim, oni su dominantni, čak se, neki se i ljute. Mislim, to je jedan apsurd kod ovog vremena i ove epidemije, da ljudi koji inače nemaju ni hrabrosti ni bilo šta od nečeg druga da se buni, a ima hiljadu stvari u društvu koje nisu regularne, e sad su svi našli neki svoj ventil kao antivakserski. Mislim, ako je njima jasno šta su oni zapravo, šta oni žele, što su protiv te protiv vakcina, to su neke insinuacije. Drugo, ovo vreme karakteriše, znači, i razvoj tih društvenih mreža. Razvoj društvenih mreža je omogućio da svakom malte ne bukvalno mogući da nešto na toj društvenoj mreži objavljuje, stavlja to što kažu kao seoska taraba. A znate kog to najviše privlače? Uglavnom one koji baš i ne imaju što da kažu, eto, to je prilika da neke svoje stavove, pri tom imati vrlo ljude koji su i psihički izmenjeni, koji kao što stavljaju o smrti, na lažne vesti o smrti poznatih nekih ličnosti, imali ste prilike da vidite na društvenim mrežama ili nebuloze, prave čitave klip, uvek je to kao neki profesor izjavio da je ta vakcina ili da su sve vakcine pogrešne, pa te nisu vakcine od negiranje virusa. To su uglavnom ljudi koji nemaju veze s medicinom, a ovi koji su iz medicine, to su opet posebni ljudi. Ili nisu, na primjer, vi imate, bar u medijima se pojavljaju, vidim neke dve antivakserke, koji su, jedna je psiholog, druga je psihijatar, mislim. A pojavljaju se neki drugi koji isto, među lekarima imate ljude koji imaju neke posebne potrebe psihičke, mentalne, koje to i ova epidemija je, kao i svako neko burno vreme i ratno vreme, prizazov za njih da izađu sa tim svojim nekim porivima, bolesnim vrlo često i izmišljaju čitave priče, izmišljaju naučnike koji su rekli to i to. Mislim, prosto nevjerovatno, jer ako su nešto konsenzusom u svetu donešeno, to je da je vakcina jedini način da što pre zaustavimo, znači za što kraće vreme, zaustavimo tu epidemiju, da virus, da se to ne proteže u naredne godine, da ne predstavlja problem za svet kao što jeste. Hajde, koliko ljudi je umrlo, mislim, mnogi ljudi u vrlo plodnim i zrelim godinama su umrli od COVID-a, nego, znači, jedan, verovatno i ekonomska kriza uslovljena. Vi imate krizu avioindustrije, krizu hotelijerstva, turizma, mislim, s njim su emisije o tome i zato se predlaže uvođenje ovih COVID propusnica, što je sasvim logično. Vi ne možete da putujete u Afriku, u neku zemlju, ako je tamo endemsko područje za žutu grozicu, mora da se vakcinišati. Niko ne pravi pitanje oko toga. E sad, ljudi, nešto što je najnormalnije, najlogičnije, zašto? I sad, kažem, tu neki iracionalni bunt iskazuju protiv vakcinacije koji normalnim ljudima nije jasan, mislim. Kako vi kao lekar vidite, eto, sada čujemo, recimo, nema COVID propusnica, vidimo kakva je situacija sa vakcinacijama, znamo da godinama imamo obavezne vakcine i u našoj zemlji i da zvanično decu moramo da vakcinišemo sa ne znam koliko vakcina. Nebitno sada se će neki reći, njima smo znali sastavne, ne znam da sastavni brufenu, a kamo li tek vakcinama, ali kakva je situacija, znači, zašto jedne vakcine, šta su to uradile Italija i Portugalija, što mi nismo uradili, pa eto, recimo, mi smo među prvima dobili vakcine, a evo imamo nikad veći broj umrlih. Pa gledajte, to izgleda, tako funkcioniše, da nismo nabavili vakcine, da smo u redu onih malih siromašnih zemalja, što mi i poprilično jesmo, i da nismo nabavili vakcine, bio bi haos. Međutim, vakcine su nabavljene, onda sad ljudi neće da primaju vakcine, mislim, dobar deo neke stanovništva koje je iz neobjašnjenih razloga. Mislim, njima samo jasnih i izmišljenih i po meni totalno iracionalnih. Tako da, mislim, ne znam kako to objasniti. Ove zemlje su ipak organizovanije zemlje, i politički i zrelije, sve to pokazuju o zrelosti tih zemalja i zrelosti tih država. Kod nas je odjedared, znači od jednih drakonskih mera koje su primenjene u startu epidemije, krenulo jednu
varijantu, znači sve može i naravno upliv politike je prisutan svuda, pa i kod nas. Krizni štab verovatno ima sasvim druge. Protivepidemijske mere su trebalo da budu mnogo izraženije i sve, kao i recimo uslovljavanje da budete vakcinisani da bi mogli da funkcionišete, da možete da se krećete, što je normalno svuda u svetu. Tako, ja ne mogu da objasnim. Organizovanije zemlje, jednostavno civilizovanije u tom smislu. Organizovanije društva. Malo pre ste rekli da većina ljudi koji sada trenutno imaju izrazito tešku kliničku sliku su nevakcinisani, da. Mlađi nego u prethodnim talasima i pikovima. Da. To isto ako možete samo da istaknete o toj starosnoj strukturi koja je pomerena u odnosu na prethodne talase. I eto to da prokomentarišete sada posle godinu i po dana, kada imamo vakcine, trebalo bi da znamo bolje protokol lečenja, nije nam više nepoznat virus, imamo najveći broj umrlih na dnevnom nivou. Tako je, da vam kažem, naravno, najviše cirkulišu mladi ljudi. Najviše se druže, komunikacija je najintenzivnija, fizička komunikacija, na nju mislim pre svega, a i ova imaginarna preko mobilnih mreža i tako dalje, preko interneta je, i tu su i oni intenzivni mnogo nego starija populacija. Strada, međutim, najviše populacija stara sa komorbiditetima, stradaju i mlađi ljudi, pogotovo ovih novih sojeva koji su patogeni, čak izgleda, lakše se prenose. I tu nemate pravila, kod mladih je opet to dosta zavisi od tog genetskog uslovljenog imunog odgovora. Vi nikad ne znate kako će, mladi ljudi uglavnom imaju lakše kliničke slike, ali pogotovo muška populacija, nikad ne znate da li će to da bude burna zapalenska reakcija. Kriza se u COVID-u dešava u druge nedelje, znači bolesti, tada dolazi, tada gledate da li će da dođe do jedne burne i katastrofalne reakcije ili će da bude neki normalan tok bolesti. Opet neka, da kažem, viteštvo u ovom virusu, ako to može se kaže, ipak mlade žene i žene u fertilnom tom periodu, generativnom, mnogo lakše kliničke slike imaju, lakše preboljevaju COVID i sve, ali oni su prenosioci. Deca, opet, da kažem, neka viteštvo svojstvo tog virusa, deca nemaju teže kliničke slike. Naprotiv, oni imaju uglavnom lagane ili subkliničke neprepoznatljive, ali su oni intenzivni prenosioci. Procentualno gledano, naravno, što više dece koje su razboljelo, bi se i tu dece koje će zbog genetskih svojih nekih svojstava imunog sistema dobiti težu formu. Ali to jako mali procenat, to je činjenica. Ali su oni intenzivan prenosioci, znači i održavaju faktički bivstvovanje tog virusa u humanoj populaciji. Znači, to je problem i zato se insistira i na vakcinaciji i mladih, na vakcinaciji i dece. Ne samo što su oni prenosioci. Pa se onda kaže i vakcinisani prenose, pa naravno kao i sve druge, ali mnogo manje. To treba da se zna. Vakcinisan čovjek će, iako je u nekom periodu je ponovo došao u kontakt s virusom, u mnogo kraćem periodu biti mogući prenosioci, mnogo manju količinu virusa je u stanju, ako nije došlo do razvijene bolesti, da prenese. Može da, i da se razboli, znači, od tako lakšeg ili srednje teškog oblika bolesti, ali opet neće da dođe do teškog oblika bolesti koji može da ga dovede do smrti ili invaliditeta trajnog. A kažite mi, evo, malo pre ste pomenuli da su dezinformacije glavni razlog koje pacijenti, mislim, navode kao razlog nevakcinisanja i odbijanja lečenja, su lekari i nauka, da kažem, u ovoj epidemiji donekle izgubili borbu od društvenih mreža i od izjava neproverenih. Koje su, recimo, za vas bile te najupečatljivije neke izjave koje su slate iz medija? Pa da vam kažem, ako u 21. veku su mogle da se pojavi grupa ljudi koji tvrdi da je zemlja ravna ploča, kada može da se, kad se podigne avionom ili popre na brdo pa vidi da to nije tako, ili šta onda pričati o nebulozama, tipa virus nije ni pronađen. Mislim, ljudi sebi daju za pravo. I ja znam da ti neki ljudi imaju probleme zdravstvene, mentalne. Zato njima i ne smeta, niti su stručnjaci u toj oblasti. Onda, kaže, meni je smešno to u 21. veku nepoverenje prema nauci. A sve što smo postigli, mislim, za čoveka 21. veka ili budućnosti, postignuto je zahvaljujući, čovečanstvo je postiglo zahvaljujući nauci. Znači, to je i produžetak dužine života, kvalitet života, udobnost života u kome živimo, pa je to dalo i produžetak života, lečenje, upravo
najtežih bolesti koji ranije nisu mogle da se leče. I nauka, ono sve što je čovečanstvo uspelo je zahvaljujući nauci. Tako da ne mogu da shvatim koji su to ljudi koji sad negiraju. Ili je to nepoverenje prema nekim državnim sistemima, to su opet to verovanje neke svetske zavere, mada mi ovdje i to opet nelogično, jer vi imate i suprotstavljene blokove, znači imate Rusi zagovaraju vakcinu, Kinezi zagovaraju vakcinu, Amerikanci, Brazilci, Indijci i niko u svetu nije protiv vakcine od bilo koje zvanične institucije, naučne ili bilo koje druge. I onda ne možete da shvatite gde onda udenu te paranoidne ideje, kako su one udenu, ko je onda zainteresovan da uništi čovečanstvo i da, ne znam, se bori protiv toga. Mislim, to su... Koja je bila najupečatljiviji, onako, recimo, izjava za koje smatrate da su najviše štetili, koja vam je onako najviše zasmetala kad ste bili u skafandru? Pa, znate kako, to su te takozvane montirane ili izvučene neke konferencije za štampu nekih navodno svjetskih naučnika, imena koji su obelodanili istine o vakcini, o svjetskoj zaveri koji su, i to se vrlo lepo namontira i oni to preko društvenih mreža. Imao sam prilike, šalju mi prijatelji takozvane priloge da vas suočavaju sa sakrivenom istinom, a oni su došli do toga da je neki briljantni mozak na svetu napravio zaveru da uništi čovečanstvo ili ne znam sve, da su vakcine, da farmakomafija uništava svet, a mi smo ti koji toj farmaceutskoj industriji daju takvu jednu ekonomsku energiju. Jer mi zahtevamo od nje stalo da nam pronađe nove lekove, da živimo duže, da duže budemo lepi, da duže budemo vitalni, pokretni, da kvalitet života nam bude bolji. I stalni je pritisak na farmaceutsku industriju i uopšte nauke da ona to iznađe takve lekove, da nam poboljša život, da nam produži život. I zahvaljujući tome ona postoji. Znači, mi tražimo nove lekove, mi tražimo novu kozmetiku, mi tražimo nove načine da novu hirurgiju, da budemo, kažem, pokretni, vitalni, zdravi i tako dalje. Tako da, to su, kažem, apsolutno neke stvari, mislim, apsurdne koje... A opet ljudi se kao plaše. A s druge strane opet uzimaju sve to od lekova. Šta se pojavi novo, uzimaju. E sad su našli da oni analitički razmišljaju o vakcinama, o tome hoće, neće, ili vakcine će nešto da ih oštete. Svakodnevno uzimaju hiljade namirnica, lekova o kojima ne znaju ništa. Baš ili nešto površno ili nešto što je marketinški deo. I to bez nikakvih problema konzumiraju, troše, i to ne pravi nikakve pitanja, mislim. Da li je sad najgora situacija od početka epidemije? Pa ne znam, ne mogu da vam kažem. Slična je onim prethodnim. Nama je klinika puna i tad bila i sad, tad se prelivalo. Sad su u ovom našem regionu klinički centar ima COVID bolnicu i intenzivnu, i imamo mi, ima Niška Banja i Kruševac, naravno, kao pripada nama. To je kao, ja vam kupim gramofon pa ga uzem, koji kažem da on je tvoj, ali on je kod mene stoji i ti ćeš samo kad dođeš kod mene da ga slušaš. Mislim, to je, znači, znate, to su kolone saniteta koji ljudi po 10 sati čekaju hodnik u toga, me sramota da čekaju da budu transportovani u Kruševac, da nemaju nikog da je apsolutno van njihovog mesta. Mislim, čekaju u hodniku, na kiseoniku, strašno je ako je neko ugrožen, a vi nemate da ga stavite, a on sedi tu u hodniku i čeka transport za Kruševac. Je li bilo lakše da je COVID bolnica otvorena negde bliže? Mislite li bilo više ljudi spašeno? Pa, apsolutno. Pa, mislim, iz Niša idu lekari da rade, iz Niša idu sestre da rade, tehničari čitavog regiona, mislim, to je nebuloza. Pa što ne napravimo onda na Vrškoj Čuki tamo bolnicu i sad ide neko tamo da i tamo hospitalizujemo ljude. Bio je problem dok ne sela, komunikacija, transport, opreme, ljudi, dijagnostike i sve. A vi ste sad izmestili tu bolnicu, bilo i Knez, ali nam je bilo daleko, pa smo ga prebacili pulmologiju i onkologiju ovde. Sad dobili smo Nišku bolnicu u Kruševcu. Mislim, to je, kažem, problem je neka transport pacijenta unutar kliničkog centra od nas, recimo, kad nema mesta, pacijent je ugrožen, jer vi treba da ga smestite u sanitet, da dođe saniteta očigledno nema dovoljno.
treba da se prebaci na bocuski sonik, to je opet je neko vreme, a pacijent se naglo kvari. To je definitivno rizikuje se život pacijenta. Apsolutno, pa maltretiraju se pacijenti, čekaju od, recimo, čekaju nekad po 3 sata od nas do kliničkog centra, je 10 sati do Kruševca. Skoro sam u neku bakicu koja je ležala, 10 sramota je bilo, na kraju sam počeo da obilazim te hodnike, da oni sede, da ih gledam više kako i dalje leže i čekaju taj sanitet da ih prebacaju u Kruševac. Mislim, stvarno nedopustivo, mislim, u jednom reču, i maltretiraju se pacijenti. Onda ima vjerojatno organizacionih problema. Maksimum, kažem, moram da kažem da kolege maksimum daju od sebe u svom radu. Prvo moram da kažem za naše infektologe, jer malo ih vidim spominju u medijima, a mi smo faktički sva trijaža prolazi preko infektivne klinike. Za bilo za klinički centar, bilo za gde. I to su lekari koji više nisu ni baš u nekim godinama mladosti, koji, kažem, stvarno rade bez pogovora, jedan izuzetno težak posao. Znači, i to traje već u jednom popriličnom periodu, skoro evo, druga godina, kako traje epidemija, već su iscrpljeni i psihički. Dolazi do zamora materijala i stalno gledate ljudsku nesreću, ljude koji umiru. Neki su u najboljim godinama, neki su u nekim godinama koje nisu baš za smrt i za a odlaze tako od jedare zbog neke epidemije, zbog jedne da kažem, sad smo već i ta ljutina koju vidim od kolega prema ljudima koji neće da se vakcinišu, koji šire te takozvane antivakserske neke. Mislim, napravljena je greška u startu, vidite, eto, to se dešava i u svetu, ali značajno manje. Prvo, izbor vakcina. Imamo 4 vakcine, pa birajte vi sami. To već u startu kod običnog čovjeka pravi neko nepoverenje. To je, ja sam sad, recimo, doktor kardiologa, kažem, evo imam 4 leka, pa hoćeš ovo, svi su za srce, hoćeš ovo, hoćeš ovo, hoćeš ono. Evo, ma, kažeš, pa vi mi recite, normalno, vi ste stručni za to. Ja kažem, ma ne, neću ja, ti odaberi koji ćeš od tih lekova. Mislim, sama ta mogućnost da neko koji apsolutno nema veze s vakcinama, da bira vakcinu, je po meni apsolutno unosi nepoverenje kod običnog čoveka, unosi jednu zabrinutost ili tako. Sad uradili sa 3. dozom, isto. Pa da, isto, treba da se primjene, treba. Ja shvatam što je to u svetu tako dok nisu odlučili jer nisu imali dovoljno vakcine, jer ono i upravo je cilj za što kraće vreme, što veću populaciju vakcinisati, da ne bi bilo vremena za stvaranje tih mutiranih sojeva. I onda oni, ako bude, prvo su one rizičnije vakcinisali, rekli moraju svi, ove rizičnije populacija, starija i tako dalje, da se vakciniše 3. dozom. Kad bude dovoljno vakcine i vremena, vakcinisat ćemo, bit će potrebna 3. doza za sve. A naravno, mnoge stvari i o vakcinama, to su nove vakcine, pristižu u hodu dok traje ova epidemija. Znači, i dužina trajanja imunosti prema virusu, izazvana virusom, imunost izazvana preleženom bolešću, znači sad se tu prave komparacije, studije i tako dalje. Ta nova saznanja, znači, vam nameću nove mere epidemijske i vezano za vakcinaciju i vezano za zaštitu i tako dalje. Tako da, moram da kažem da ipak mi, nije taj naš krizni štab i pred svega mislim na stručni deo. On uglavnom uzima najbolje ono što je u svetu. Znači, to su vodiči, naš nacionalni vodič, to je znači već 12. Oni su dosta revnosno striktne mere i u lečenju i prevenciji bolesti i tako dalje pravili. To se pravi na osnovu najpouzdanijih tih svetskih vodiča koji su updateovani, prilagođeni nama, našim mogućnostima u nabavci tih lekova novih. To su vodiče koje izdaju američke udruženja, FDA, CDC, ICA američka, EMA, Evropsko udruženje za infektivne bolesti i tako dalje. Znači, vodeće svetske naučne institucije, njihovi vodiči su baza po kojoj su pravili naš nacionalni vodič. Prema tome, i on dosta jasno usmerava kad, kako, gde, koji pacijent ide i tako da, eto to. Pre par meseci ste rekli u nekom intervju, čini mi se negde sredinom juna. Aha, da, se očekujem da neće da bude tako. Da, pa ja sam optimista, da vam kažem. Na kraju tu jest, apsolutno. Pa ja i sada vidim svetlo, mislim, morat će ovo da stane. Nijedna epidemija nije trajala, ne znam,
koliko dugo, to je činjenica da je išao talas epidemija, išao je talas vulkanskih aktivnosti ili tektonskih poremećaja. Znate da se tu ciklusima dešava. Mi smo izgleda sad u ciklusu istorijskom, mislili smo da smo, zahvaljujući nauci, svemu i razvoju medicine, da više nismo ugroženi od tih zaraznih bolesti. Međutim, one su očigledno prisutne, aktualne i to su nam na ovaj vrlo uverljiv način neprijatelj pokazali sada. Ušli smo od 2009. u intenzivan ciklus tih pandemija, epidemija i pandemija i suočili se s tim da smo mi jako dalje nemoćni. Uopšte kad se radi o prirodi, znači počeo od ovih klimatskih promjena pa do eto ponovo talasa epidemije i pandemija. Znači još uvijek suočili nas sa da nismo mi toliko baš suvereni, odnosno naprotiv da smo mi u odnosu na prirodu dalje jako nemoćni i sitni, da mnogo još na znanja napreduju, ali da daleko smo od toga da znamo sve i u medicini i uopšte nauci i da smo jako vulnerabilni, jako osjetljivi dalje kao populacija, ljudsko društvo i tako. A optimista sam i dalje. Ja sam i tad sam bio prokužen dobar deo, drugo nisam očekivao da će da stane vakcinacija. Dobar deo se vakcinisao, sve je to krenulo, ljudi se vakcinišu, jedan deo preboleo bolesti, rekao, to je nemoguće više, mislio sam stvarno da neće doći do... solidno se poštovale one mere koje su propisane bile, ulazak u zatvorene prostorije, u taksi, u sredstva prevoza, a onda od jedare smo krenuli, ja kažem, u proepidemijske mere. Znači, sve je suprotno. Odjedare za što kraći period, što više manifestacija kulturnih, sportskih, jesmo se mi uželili svega sportskih, jesmo se uželili, kažem, svega toga, ali to je bilo preterano u svakom pogledu. Pa onda onaj uvoz da bi podigli turizam, nadam se da to nije ostavilo traga, hvaljenje sa 40.000 noćenja indijskih turista koji su, kad je u Indiji haro, pojavio se taj Delta Soj i sve koji je bio poguban za veliki deo čovečanstva i dalje, da mi uvozimo u to vreme kad smo imali jednu pad epidemijskih razmera i sve, da mi, mislim, odakle ta pamet, meni to nije jasno, i koje pare to mogu da plate sada lečenje svih ovih pacijenata, ta 40.000 noćenja sa tim indijskim turistima. Nadam se da taj uvoz... slučajni mogući uvoz Delta Soj iz Indije nije da je protekao iz neznanja, a ne iz nekih drugih poriva. Mislim, to mi je stvarno nesuvislo, apsolutno nedopustivo epidemijski. Kako hoćete, ili smo bili uslovljeni, mi smo ipak jedna ekonomski mala zemljica, slaba, tako da možemo da budemo uslovljeno različitim postupcima u cilju dobijenja kredita i to da moramo da primimo indijske turiste i tako dalje, koje stvarno je to bio jedan veliki epidemijski rizik. Da li je to dovelo do razbuktavanja epidemije i ovog Delta Soja ili naravno druge komunikacije koje smo imali, putovanja turističke i to, ja ne znam, ali to je isto bilo jedno od totalnih nesuvislih mera, nesuvislih odobrenja, mislim, da uvoziš indijske turiste u zemlji kojoj caruje novi soj koji je poguban po ljude, mislim, to je...